Njegovom pretku dali su nadimak Bando. Žargonski to bi značilo na svoju stranu ili na svoju ruku. I baš od tog nadimka nastalo je njegovo prepoznatljivo prezime. Mnogima se dopao kao inspektor Dejan Štrbac, urednik Kostić, Svetozar Miletić, pa potom kontroverzni biznismen Vajo, kapitan Ilija, Braco Aki i mnogi, mnogi drugi. I mnogi zaista kažu da je baš on naslednik naših glumačkih velikana Bate Stojkovića i Pavla Vujsića. Kratko i jasno, danas je u sceniranju Ljubomir Ljuba Bandović. Dobroveče i veliko mi je zadovoljstvo što ste večeras ovde. Hvala vam i dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče, hvala za ovu najavu i hvala na pozivu. Pa da li sam nešto slagala? Niste. Osim ovog, ne znam, ovo zadnje, da li sam naslednik, ali prija kad čujem, da, svakako. Učini da onako imate još veću odgovornost zbog svega što radite i zbog onoga što dolazi. U stvari, to se i zove odgovornost. Mislim, ako su ti ljudi postavili te lestvice visoko i ako neko misli da ja to mogu da skačem, onda je to velika obaveza. Ne smijem da izneverim. Dobro, verujem da nećete. Do sada ste pokazali, ako ja mogu onako laički da kažem. Hvala, najlepši. Odlično. Kako ste? Dobro, hvala. Dobro. Dobro. Nekako je pitanje koje se sve ređe postavlja, ali ja volim uvek onako se postimo od srca, zaista. Da, hvala, dobro sam. Sveo mi se život na posao, tako da iz posla na posao, dobro sam. Ali dobro ste. Ja bih onako na samom početku odmah jedno iznenađenje, jedan poklon za vas. Ne bih pred kamerama otkrivala kakve sam sve veze potegla za ovo, ali reći ću vam posle. Evo, izvolite, ovo je za vas. Hvala. Stiglo direktno iz Andrijevice. Ali direkt. Šljiva. Tako kod nas rad, šljiva se doli i pije. Hvala najljepši. Provalit ću ja šta ste vi uradili. Saznaću ja koje ste veze potegli. To je jedno od mnogih večera. Hvala vam najljepši. Hvala vam. Koliko često idete tamo? Vaše rodno mesto, to je Počevoj strani. Da, da. Rođen sam u Beranama. Tamo nikad nisam živeo. Osim leti i zimi kad odem na raspuste. Imali smo tamo kuću, 7 stričeva, po 2 dece. To je puno bilo uvek kod bake. To se sad što rasprodalo. Dole imam još jednog strica, 2 sestre. Retko odem, zato što smo i mi svoju kuću nešto prodali. Ima ta zajednička. Pre svratim na groblje, dede i babi, možda i ne svratim, ali nije me još uvijek ni posao odveo u Andrijevicu, niti nisam dugo bio. Baš dugo nisam bio. Sam sad učinila malo sa ovim da evocirate malo neke uspore. Da, i odmah me preznojite ovde, pa meni bude naprijed. Nemojte, taman posla. Hvala vam. Hvala vam. Nema na čemu. Kao što rekoh, ne bih pred kamerama otkrivala kojim sam to vezama pokušala da dođem, da to stvarno stigne iz Andrijevice, dakle šljiva, sve po PS-u i verujem da će vam se dopasti. U ostalom, javit ćete utiske. Hvala vam. Znate šta, rakija za rakiju, ali vaš trud je poklon. O, hvala mnogo. Tako da, hvala vam. Hvala najlepše. O, šta će tek biti kada stigne i to iznenađenje na kraju u studio, pa šta smo još sve pripremili. Ima vremena do tada, ali ja bih onako da krenemo upravo od toga. Evo, dotakli smo se Andrijevice. Vi s jedne strane vučete poreklo i iz Vranja. Da, mama mi je Vranjanka. Upravo tako. I tu se sad prepliče taj sever Crne Gore, pa jug Srbije. Vrela krv teče u vama. Koliko vas je to odredilo kao osobu, kao ličnost, kao čoveka? Sigurno mnogo. Pa, određuje me i dalje. Mislim, čovjek sa sobom se bori dok je živi i pokušava da održi taj status na ti. Da se ne uzvisiš, kako kaže, ni se u dobru ponesi, ni u zlu ponizi. Sever Crne Gore i jug Srbije, samo ja znam kako mi je. Prvo, taj vitez koji ne dozvoljava nepravdu uradi nešto, a pošto je, ne znam, sad kao 3600 kubika, mislim, jaka sam kubikaža, onda to ponekad i nekoga nije samo da koriguje, nego ponekad bude to prejako. A onda ovaj Vranjanac posle toga sedne i pati što si ti viteže morao to toliko jako. Mislim, tražim neku ravnotežu, kao i svi. Tražim ponekad mi se ne živi, ponekad mi se baš živi, ponekad bi se opet rodio, ponekad bi zaboravio sve, ponekad bi sve iz početka, ponekad ne bi ništa menjao. Koji svi živi ljudi, mislim,
probudiš se, preispituješ se, nadaš se, plašiš se, gradiš samopouzdanje, gledaš da ti trag ne smrdi. To su neki osnovni ljudski zadaci svima nama, odakle god da dolazili, koji god imali prezime i poreklo i podneblje i mentalitet. Sve se na kraju svodi na ostati čovek koliko se može. Evo, kažete malo čas upravo to što ste rekli, nekad mi se ne živi. Pa jel imate vi glumci uopšte pravo na to da vam se nekad ne živi? Jer nekad i često mora se, evo kažete, idete s posla na posao. Da. Mora da se snima, mora se upozorište pred publiku, da se sve isključi. Pa i ako imate temperaturu 40, to se pod tim nekim adrenalinom na sceni zaboravi. Pa imate li pravo da kažete sebi jedan dan, danas stvarno ne mogu ništa, ne želim i ne mogu? Imam, ali onda ako to uradim, dakle, ako pomislim prvenstveno na sebe, a ne na ono čemu služim, imam prava da ja sebi dozvolim da kažem danas stvarno ne mogu, ova tri dana stvarno ne mogu. Ali četvrti dan ta gorčina u ustima, jer veliki si dečko, čoveče, znaš da je maženje, znaš da je samo 15 minuta sna ti treba, nije sad da ne znam šta si ti kopao po rudnicima i tako dalje. Mi smo glumci osetljive dušice i onda kad ste među glumcima i vi postanete osetljiva dušica i onda odjednom sad malo ste umorni, ali onda ste vi više umorni nego onaj što stvarno na nogama po ceo dan. Ovaj moj posao isceljuje, produžava život koje pameta. Ja? Neko večer smo imali čorbu od kanarinca, slavili smo 10 godina od premijere. Čestitam. Hvala lepo, Mina moja i ja. I isto smo došli, ja premoreni, prethodno večer smo bili u Novoj Varoši, putovali, stigli oko 4 ujutru, ko je spavao, ko nije. Ona s decom, ja sa svojim obavezama, ovamo i uveče došli na predstavu, jedva se gledamo, onako pijemo neke duple kafe. To u prvih 10 sekundi predstave sve nestane. Jer kad krene to s publikom, taj ping-pong ili to uzajamno, deljenje energije pozitivne. To ne može ljudima da se objasni. Neko ko tako eksplicitno ne dobija ljubav aplauzom, osmehom, prihvatanjem svega što vi radite na sceni, ne može da shvati da večeraš za večeru može i aplauz. Mislim, i evo, bolje sam nego pre predstave, odmorniji sam. Ponekad pomislim da više dobijemo od publike kroz taj aplauz nego što mi njima za 2 sata damo. Ali sve su to procesi, ništa to nije kao to sam naučio o poslu da je tako. Naučio sam i ovo i ono. I evo sad kažete aplauz. Možda ste čuli često to pitanje, ali možda ćete mi dati neki drugi odgovor ako se nečega setite. Neki najjači aplauz, najlepši koji pamtite u svom životu do sada? Svaki poslednji. Dakle, bila bi onda čorba? Da. Onda lažem. Posle čorbe sam odigrao i klaustrofobičnu. A, bila je i komedija, dobro. Da, ali mislim, svaki je... Postoji promil predstava od tih 200 čorbi koje smo odigrali, ili 180. Postoji 5 predstava gde se to nešto uzvišeno desilo i čulo se kroz taj neki aplauz. Postoji verovatno još 5 kojih ni Mina ni ja nismo svesni, nego su se desili van našeg znanja, a da je publici nešto specijalno značilo. Ne jurim za tim, ali mislim da sam svestan kad se desi, da umem da ga prepoznam i umem da ga negujem. Mi imamo i sreću da putujemo sa čorbom dosta po Srbiji i kad odete u nešto što su se nekad zvale ruralne sredine, a sad se zovu pasivni krajevi, i kad vidite da u pasivnim krajevima neko aktivno održava dom kulture, ima kao recimo u Kovinu, pa ima i sekciju za plesače, pa muzička sekcija, pa dramska sekcija, svaka prostorija, svaka vrata pored kojih prođete hodnikom, vidite da nisu ono zabravljena 80-ti neki. To su takođe aplauzi, to su takođe neke stvari koje me hrane i koje mi daju do znanja da sve ovo što radim, koliko god bilo besmisleno, ipak ima malo smisla.
I verovatno se i sami setite kako ste krenuli, jer tako ste vi naišli na neka vrata, na neku scenu kada vas je deda odveo u pozorište i kada ste se vi prvi put upoznali sa tom magijom. Mnogi bi rekli da možda i nije bilo suđeno da budete glumac ako uzmemo u obzir da ne čujete na levu uvo. Dakle, sve je bilo protiv vas, pa čak i takve neke okolnosti, ali mogli bismo da kažemo da je bila sudbina da vas gledamo u svemu ovom u čemu vas gledamo i kada je reč o serijama i filmovima i naravno pozorištu. Pa ja nekako ne mogu da zamislim, ne mislim ništa loše kad ovo kažem, ali nekog dečaka Ljubu. Prosto vidim pred sobom takvog jednog kršnog čoveka. Rodio se s bradom i proćilo. Ovaj, da. Kakvi ste bili onda kao dete? Bio taj nestašluk u vama i tada? I dan danas sam vrlo umem na žurci da budem najblesaviji, ako mi se to, jel, ako je to veče za to. Dobro. Ali ako čujem da je kolega popio malo više i prijatelj popio malo više pa da ima problem nešto da uđe u taksi ili da ustane, tog momenta nalet adrenalina u meni mene trezni, apsolutno. I onda krećem da se bavim operativom. Ne mogu da kažem da sam bio star mali, ali sam, recimo, spremamo se za more i buraziru starijem nije dobro. Ja imam 7, on ima 11. I sad on ima temperaturu, nećemo ići na more. Nije more pitanje. Pitanje je njega da kad već ostajemo tu gde smo, da li ćemo sutra moći ispred kuće da se igramo ili... Nikad, ne znam. Šta ćeš za rođendan? Dinju. To što mi se tog momenta jede. Neću biciklo, neću, ne znam, 1000 evra, neću nešto sad što je... Dinju mi daj, brat. Potrudite se da mi dođe iz Andrijevice rakija. To je meni sad glavni utisak. Znam ja ovu rakiju koja je. Dobro. I verovatno i čija je. Ali, takav sam bio i kao dete. Kaže, majka, šta god ti kupimo, pa dok otvara, da li je majčica, da li je dukserica, a za Gogu, kao a za Gogu. Nekako društveno sam biće, valjda uvek bio. E sad, u različitim društvima različite uloge. Negde si mali od palube, negde ti nosiš torbe, negde ti znaš prvi put pa kuda se ide kroz šumu pa ti vodiš. U zavisnosti imao sam prilike da budem i najstariji u društvu i najmlađi u društvu i da teško naučim neke stvari koje i dan danas znam kako se u planinu, u šetnju ne ide se samo jednim čistim čarapama, recimo. 18 km kad prepešačiš bos po crnogorskim planinama, onda naučiš da u rancu moraš da imaš još 2-3 para čistih čarapa, naravno. Ali tako mi je to predočeno i tako sam vaspitan. I to je u stvari iza tog strica koji mi je to zabranio da drugima da mi daju čarape i meni rekao ne, sad ćeš bos. On je znao, ako ovo sad jednom uradim, neću morati više nikad to da radim. Tu nema maženja. I zahvalan sam i na tome što detinjstvo nisam proveo samo znoja, uz igrice, uz basket, uz ovo, imalo se obaveza, imalo se... Ajde, doneseš trojku, četvorku, sedi da razgovaramo. Zašto? Mislim, život mora ozbiljno da se shvati da bi se živeo lepo i neozbiljno. I eto, vi ste takve stvari slušali od nekih starijih i kolega i naravno autoriteta od ljudi na koje ste se ugledali, a sada, eto, i neki mlađi koji će pogledati ovu emisiju mogu to čuti od vas. Ali znate što mi je bilo simpatično? Kad ste rekli, češće sam devojčice prljio koprivama i vukao ih za kike nego što sam pazio na času. Da li se onda tim nestašlucima pripisuje i neki mangup u vama? Verujte mi, prvo, ta rečenica nije moja rečenica. Nije vaša? Znači, ja jesam prljio devojčice koprivama i nisam jedini to radio u školi. Mislim, te godine je to bilo zanimljivo nama da radimo, ali nisam uporedio jedno i drugo sigurno. Šalim se, nebitno. Dobro. Zonska liga. I sad, kad je to nešto prelepo i kad je to nešto glavno u školi, ja ne umem da priđem i onda... ću da ti pokvarim hiku, ću da nešto, da ti skrenem pažnju, da ti počneš razgovor sa mnom, makar i ono, ljuta, pa ću ja da te nasmijem, već to umem. Ali, valjda nisam bio to, socijalno vešt sa devojčicama kao malih. I, znate šta, morate,
moje vreme je bilo drugo vreme, morate da pripadate. Ako naš četvorica iz društva, ako svi možemo po 10 sklekova da uradimo, onaj ko ne može... No, ili mora da nauči da može, ili nije više u društvu. Kakvi ste onda danas po tom pitanju? Pošto nekako rekla bih da nam nedostaje i džentlmena i mangupa u onom pravom smislu te reči, muškaraca koji se zauzimaju za ženu ili pak za devojku, koji se trude. Malo nam nedostaje u tom smislu i žena. I žene su izvitoperile pogled na sebe i doživljaj sebe. Žena je u svu kao borbu za... Ženska prava. Za ženska prava i hoćemo da budemo isto tretirani kao muškarci i sve. Ja mislim da je Marilyn Monroe izjavila žena koja ima ambiciju da se takmiči s muškarcima, kakav nedostatak ambicije. Žene su same po sebi samoodržive. To su ono anđeli na zemlji koji stvaraju druge živote. Samim tim je to uzvišeno. E onda kad su oduzele sebi to što im je super moć i kad su počele da se biju s muškarcima muškim sredstvima, tu počinje da se gubi smisao. Ja sam vrlo džentlmen kad imam prema kome da budem. Ali umem da zvuči mi kao mizogen kad krene neko da mi soli pamet ili da mi izigrava nešto, da mi zastupa nešto što nije ljudsko i nije prirodno i nije pozitivno, nije za prosperitet, nego je ne. Nama profesor na akademiji nije dozvoljavao da kažemo ne ili neću. On kaže, kaži ne hoću. To je aktivno, a neću je pasivno, neću je smrt. A ne hoću, e to je hoću da ovo ne. Hoću da ovo, ali to je opet aktivno. Tako da u tom smislu kavaljerstvo, romantik, sve to ima svoje momente i svoje zvukove i svoje frekvencije. Greše ljudi i ja sam grešio, naravno. Što se to proizvodio? Što se sad a priori, ovo je dan kad smo se mi pre 3 meseca upoznali, sad ću ja nešto. Dođe premore nas posla. Nije na frekvenciji uopšte žena. I onda sad trpi to što sam ja kao organizovao, a ja ne dobijam tu vrstu oduševljenja koju sam hteo da sprovede i onda tu neka kolizija. Oko gluposti se svađamo, oko gluposti, zato što se takmičimo. Neću nikad te stvari razumeti. Ali dobro, borimo se, borba je. Dok god hoćeš, valjda i uspevaš, ne znam. Kažete, borimo se, to znači da se borite u dvoje ili kažete, borimo se kao trebalo bi svi da se borimo? Pa ovo, s početka razgovora, borimo se sami sa sobom, da sebe shvatimo, da, znate, ajde danas neću, danas mi ne treba da budem glavna uloga. Znam da je njoj sad 3 dana ima oko ovoga, a nešto, neću da se sad pravim tu kikice po stanu, nego ću da gledam da budem ono kurirska služba, uterivanje dugova, šta god treba, mislim, ali bit ću na dispoziciji. To vam je kao ideja da u automobilu postoje 2 volana, pa možemo oboje da vozimo. Ne, postoji jedan, možemo se dogovoramo da se menjamo za volanom, da čak i menjamo put kojim idemo i kud smo krenuli da se dogovaramo i brzinu kojom se vozimo, ali je jedan volan, a menjanje je poverenje. Mislim, menjanje za volanom, ko vozi. Hoću i da zaspi kad ja vozim, toliko opuštena da zaspi dok ja vozim, a ja hoću da zaspim dok ona vozi. Mislim, poverenje, tim, mora tim da bude. Ljudi su opterećeni sobom, nisu sa sobom na ti, samim tim ne mogu da budu nikome dobri, pa ni sebi. Dobro, ali to je lepo. To znači da je ta osoba pored vas, da se trudite da joj budete oslonac, što je valjda i suština. I vraćamo se opet na ovo s početka ove teme. Da je tu negde suština da muškarac bude u tom muškom principu, a žena u ženskom i da to stvara taj neki slavni balans. Da, najlakše je muškarcu da bude muškarac kad je sve u redu. Mislim, kad je sve u redu. Kad stvari idu prirodnim tokom. Što je vikala jedna pametna žena. Pa oljušti mu jabuku. Vidjet ćeš šta ćeš sve dobiti za tu jednu oljuštenu jabuku. Mislim, malo pažnje. Jer ne kažem ja sad da to kao mi dođemo s posla, pa vi se sad i kuvano i ovo. Ne to, nego malo pažnje, malo jedni drugima.
Razumevanje? Da razume, da. Dobre volje. Trpnja je isto velika reč u svemu tome. Ne koliko sam spreman da istrpim, nego šta sve hoću da istrpim. I čega mi neće biti žao i šta sve neću doživjeti kao trpnju. Valjda, nemam pojma. A šta, evo sad kažete o ljuštimu ili o ljuštijoj jabuku. Da. Šta ste vi takvo poslednje uradili? Pravio sam roštilj 7 sati. Dakle, vaša dama voli roštilj. Da, to suština. Pa volimo i klinci i dama. Mislim, kako da vam kažem, ništa nije teško. Posle smo se smejali koliko mi, i pantalone mi mirišu na skaru i to. Ali umem da vozim 1000 kilometara zbog toga. Umem da odradim rakiju iz Crne Gore. Mislim da potegnem 2-3 prijatelja da dobijem nešto što znam da bi bilo lepo. Tako, mislim, iz dobre volje ništa nije teško. To je jako lepo. Ja. I nekako se nama damama, ajde kad smo, evo, dotaći ću se i toga, broje te godine, pa često 40. su nove 30. 50. su nove 40. i tako dalje. Evo, pošto preko puta mene sedi muškarac, ja bih vas pitala kako vi gledate na te godine i da li vi kao muškarac, evo, reći ću sada u tim nekim kasnijim 40. Osjećate možda sad u ovom trenutku neki najveći procvat u smislu intimno, profesionalno. Da li na taj način gledate na godine? Ne, svaki ovaj... Svaki period mog života imao svoje vrhove. Uh-huh. Ako delimo sad po dekadama ili ne znam. Dešavalo se da bez ikakve namere ili bez ikakve ideje da to ima neko značenje, da budem ljubazniji prema komšinici, starijoj, sve, nego prema svojoj sobstvenoj dami jednog dana. Da ne delim, kako da vam kažem, kad ono kažu ja sam to zbog tebe, to ne postoji. Radi za sebe, to je automatski za nas, to jest i za mene. Ali nemoj, i onda ljudi kao samo inicijativno nešto daju i onda kao na osnovu toga te dribla naredna 3 meseca, a ono što sam ja, ne služi to tome. To služi tvoje dobroj volji i to, mislim, sad sam u snazi da se ne pecam u glupe razgovore, da ne pratim svoju nervozu. Kad sam nervozan, uhvatim se za čašu vode ili za cigaretu, da to sve prođe, pa onda sutra ili popodne danas ili kad sam miran, kad je dobra atmosfera, onda kažem, čekaj, ajde porazgovaramo. Jer to je frekvencija koja se i čuje i može da se pošalje. A u vatri, kad su ljudi, kad krenu da razgovaraju i kao da se nešto prepiru, da dođu do zaključka, mislim, moramo, to, zato smo valjda i ljudi, da naučimo da budemo vlasnici svojih impulsa. Uh-huh. Da ih ne pratimo slepo, nego sačekaj malo. Uh-huh. Zarad višeg dobra, sad progutaj ovo, da sad nije u stanju da te čuje, jer je u vatri, sutra kad se smiri, čuće. A ti polako. Jer želiš s njom duže. Jer želiš s njom nešto ozbiljno. Sad ima i ovo što ne želiš, pa ti proizvodiš da što pre nestane. Da, da. Mislim, nema pravila. Jasno. Ne postoji udžbenik. Ali nekako, veoma osjećam vašu energiju trenutno. I mogu da kažem da ste zaista, rekla bih, ispunjen čovek. Pa, naučio sam da budem zadovoljan iz 50 dinara, tako da meni 50 miliona bi mi značilo, ali nije mi neophodno. Vraćamo se na onu dinju. Da, vraćamo se na dinju. Sa početka priče. Da, valjda zato što sam zahvalan na svemu što mi život daje, valjda zato me život i čašćava. Mm-hmm. Ne znam. Dobro, to je lepo zaista, to je zaista lepo. Pomenuli ste Vladu Jeftovića. Znam koliko vam je to jedna onako značajna figura u životu i poznat je taj vaš put do Beograda i bežanje iz škole i šta ste sve činili da biste došli u Beograd. Kako se sada sećate svega toga sa ove vremenske distance? To vreme koje ste proveli od jutra do sutra na Fakultetu dramskih umetnosti i naravno sa njim i sa svim vašim klasićima. Najviše mi je žao što ga nema. Ja sam sa 11-12 godina, uslovno rečeno, dobio
Batine Ćuške, zato što sam nedeljom slušao grafite 202 ispod Jorgana, a treba ujutru da idem u školu. Nisam znao da će to da bude moj profesor. Ja sam njega, znači, počeo da slušam mnogo ranije nego što sam došao pa postao njegov student. Jer nešto u tom glasu, u tim istinama, u načinu na koji ih saopštava, to je surovo ljubavno. To je roditelj koji vas nikad neće slagati. I bolje da pred takvim roditeljem izbegavate pitanje jel postoji Deda Mraz. Taj roditelj, ako vi izbegavate to pitanje i živite život kao da postoji, on vam neće kvariti igračku. Ali ako dođete i pitate jel postoji Deda Mraz, on će reći ne. Pun ljubavi, pun volje da nastavi taj razgovor i da objasni šta je ne. Mislim, ko je to u stvari Deda Mraz? Ko to donosi poklone, kako to sve funkcioniše, zašto nam je Deda Mraz potreban da bi verovali u njega, da bi bili dobri, da bi se kasnije vodio lakši razgovor kad se dođe do Dostojevskog. Sećaš kad smo pričali o Deda Mrazu, budi dobro, dobit ćeš poklone. E, Dostojevski isto kaže, budi dobro jer stići će te savest. Mislim, sve je jedan veliki, ceo život koji je jedan veliki dan, koji je jedna velika rečenica, koja je jedna ono, olovka koja ne, ono, pišete, pa nema kraja. Sve slijete u jedan potez. Život je u stvari to. I šta je bilo u prvom redu i kako je bilo, zavisit će šta će ono u šestom redu biti. Kažem, ja sam na Vladinu frekvenciju sam se kao baš klinac zakačio. Došao sam na akademiju, nastavilo se to. Naučen sam s tim očevima, strogim stričevima i ostalima, starijim burazirima. Naučen sam da poštujem autoritet, nemam problema. Imam problema sa autoritetima koji to nisu, koji ničim ne zaslužuju da budu autoriteti, a izigravaju autoritet. To imam problem. Ali ljudi koji stvarno znaju nešto više od mene i voljni su da mi to pokažu, ma tu sam manji od makovog zrna, tu sam najbolji vojnik na svetu. I da poslušam, i da istrpim, i da podržim, i da sačuvam. Tako da Vlada je u svima nama, maltene, čini mi se da je jednom izgovorio rečenicu, ja ne pravim od vas glumce, ja pokušavam da u vama osvestim ljude koji će se baviti glumom. U smislu poznavanje sebe, prihvatanje sebe, surovo da moja tišina mene boli zato što sam kriv zbog toga od pre 10 godina. To je nepopravljivo. Šta je popravljivo? Da nikad to više ne uradim i da u sledećoj situaciji sličnoj napravim drugi postupak. To su neke stvari koje nas određuju od danas pa u večnost. Ja? Šta mislite? To je Vlada Jeftović. Uh-huh. Da. Šta mislite da bi vam danas rekao? Mnogo ste se ugojili. Morate malo spršati, neće kolena da vas nose. Inače, na sceni, nemojte da šutirate preko gola. Vi ste jaki, imate jak glas. Nemojte da vičete. Dobro je, dobro je. Skratite bradu. Samuraj, ne. Ja dođem treće godine. Zulufe, ja kao neki pustim. Zulufe ste imali? Ma da, kao nešto. Šta je to? Ja kajem, pa... nemojte to. I sad ti tu sa časa moraš da ustaneš, da nađeš negde neki brijač. I da odeš i da to skineš. Istog momenta. Istog momenta svaka koleginica koja dođe sa novom frizurom preko čela, on kaže, skinite to sa glave. Pa znam, ali ja sam bila, dala sam 40 evra za frizuru. Skinite to, ne. Dignite kosu gore, hoću lice da vam vidim. Ovo je manekenska pista ovde. Šta vam je crna majica ta? Zašto jeste? U žalosti niste. Nađite drugu majicu, nemojte crno. Ovde je radost, mi se igramo. Pa nemam drugu majicu. Onda skinite majicu. I onda tako ti radiš godu pojasa. Nemaš drugu majicu osim crne, na primjer. Mislim, to rekao sam na početku. Nema neću, bre. Ima ne hoću. Nema kao uđeš ti na scenu i glumiš da spava. On odmah kaže, izađi sa scenu. Nije, to je pasivno. To ne postoji. Aha. Naučio nas je da... No, osim mnogo to, ali neke najdragocenije stvari koje su uvek na tapetu i uvek treba, i uvek su kao dobre da ih se setiš. Kaže, smeh u pozorištu je aha, ha, ha, pre nego ha, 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 ha.
kad čovjek prepozna da je nešto istinito, osmijeh je u stvari predvorje istine i ti kažeš da, da, tačno. I uvek neki, to je razlika između biti smešan i biti duhovit. E sad, biti duhovit, opet se to ni ne može namerno, ali mora se iz teksta izvući itd. itd. Svašta. I dan danas bi umeli da ga... Mina i ja, kad smo pripremali čorbu, on je tad već bio pod terapijom i došao je na jednu generalnu da nas gleda. Ko Ćale koji je dobro uradio svoj posao? Samo provjerim, imate para, imate... Pičite. Bolje vozite od mene, bolje znate svoje automobile od mene. Mislim, poverenje, ljubav, veliki čovjek. Evo, prizvali ste Minu sad u studio. Ajde da pogledamo ovaj video snimak, može? Ajde. E, moj ljub. Teško je da ti i ja kažemo jednom drugom nešto što već nismo rekli, jel da? Ali u trenutku kad se ja spremam da ti snimim ovo, ti meni šalješ klip, onaj sa gitaristom. I zato sam i napisala ono što sam ti napisala. Sjetit ćeš se. Da, to je ta telepatija, to je ta bliskost. Posle 4 godine, mogu slobodno da kažem, zajedničkog života na akademiji i svega što smo prošli. Čini mi se da sad mnogo više cenimo zajedničke trenutke i da sad više cenimo ono što smo zapravo stekli onda i ono što smo prošli. Tad smo nekako to kao mladi olako shvatali. Vidiš, meni se čini da sam već sve videla od tebe. A opet me svaki put zapanjiš kao na Balkanskom špijunu pre neko veče. Kad sam se sva tresla i plakala onoliko. Neobično sam srećna što sam tvoj savremenik i što imam priliku da delim sa tobom trenutke privatno i na sceni. Mislim da je to privilegija svih nas koji imamo tu priliku. I nadam se da ćemo i našu čorbu, a i nešto što ćemo, nadam se, još da radimo zajedno, možda pred kamerama, to bih volela, recimo, evo koristim priliku da to kažem, ćemo sve sebično i ljubomorno da čuvamo, kao i do sada što smo čuvali, i da ćemo stvarati neke nove priče i anegdote koje ćemo deliti sa našom klasom i međusobno. Čuvaj se i nastavi nesebično da deliš svoj raskošni dar koji imaš. Ljubim te puno i jedva čekam da te vidim i na karamelizovanim čvarcima, i na čorbi, i na kafi. Volim te. Sad ste doveli starijeg čoveka ovde pa ga rasplakujete. Nije lepo. Izvinjavam se, ali šta ću? E, od ovoga se živi. Ovo je... Zbog ovoga se ustaje iz kreveta. Ne da bi se ovo dobilo, nego zato što se ovo dobilo. Ja sad nemam... Znate, masa stvari mi se desilo. Ajde, s bliskim ljudima za koje znam da se međusobno poštujemo sve, ali od publike. Ono je toliko poštovanje i svega čovjek doživi da nema prava da odustane. Neko je isto rekao pametan. Imaš dar, imaš obavezu. Prema tom daru. Ovo je nešto posebno, ovo je, kako kažem, mislim, svi smo, i cela klasa, bliski smo, koliko god da se možda fizički ne čujemo konstantno i to, ali ako je u 3 noću ta identifikacija i neko s klasa, odmah je, molim, šta, kuda, i odmah si u niskom startu da kreneš ako nešto,
tu smo jedni drugima i za da i za ne daj Bože. Mm-hmm. Tako bih ja to nazvao. To su i Nebojša Milovanović i Nataša Papušković, takođe sa vaše klase. Andrija Šepetkovski, Pavle Pekić, Marija, profesorka Marija Milenković, koja je sad profesor. Sad je ona nastavila tu, ona je od vlade postala profesor, mislim. Sad ima svoju drugu klasu. Dijana Pavlović, koja živi u Italiji, ne bavi se glumom, ali radi jedan društveno koristan posao. Pravima manjina se bavi tamo. Vesna Stanković, ne smemo to da zaboravimo, najstarija i najglasnija od svih nas. Keva cele klase. Koliko si dobio para? Slušaj, sad ćeš ovo, sad ćeš onda ovo. Ne, moraš da platiš stan, moraš... Da, neću, ja ću kupim alkohol da se častimo danas. Ljubomire, ući ćeš u dugo... Vesna, pusti me, rodi pa vas pitaj. Mislim, da bi danas, kad god se sretnemo, to su zagrljaju od po dva minuta, to su... Stvarno, to je porodica, to je pleme, to je vatra, to je to. To je to. Da, to dakle stvarno jesu neke posebne konekcije. Jel postoji neka situacija, verovatno da, u životu, kada ste osjećali da možda niste dovoljno dobri ili da nešto nije baš ispalo kako treba i kako postupate u takvim situacijama? U životu ili na poslu, mislim, generalno. Generalno i u životu i na poslu. Evo, sad ću biti surovo iskren. Imao sam jednu priliku da radi Macu Popovića, velikog našeg pisca, koga jako volim i cenim. Bogoljuba u Pazarnom danu u ateljevu 212 i gledao pored sebe Brstinu, Anitu i sve one koji su ga češće igrali, koji su majstori za njegovu rečenicu, kao i za Ljubu Simovića. To su posebne rečenice, kao ne svoj jezik, ali kao poezija. Ima neku zadatost izgovaranje tih rečenica. Nisam bio dobar kao Bogoljub. Borio sam se s tim. Nisam pobedio legitimno. I kad izgubiš, odeš sa terena u slačionicu. I Bogu hvala da je tako, mislim. Da imam ideju da sam sve što čega sam se dotakao pozlatio, to nije realno. U životu nikad nisam imao problem, kažem, izvini. Nikad nisam imao problem da probam na sve moguće načine da popravim sr koje sam napravio. I u tome takođe nekako negujem svoju kičmu. Jer svi se mi, najlakše je baviti se ko je meni šta sve uradio, koliko sam ja nepravdi doživio. Aj, vrati se, prijatelju, prelistaj svesku, gdje si ti svesno, nesvesno, namerno, nenamerno uradio. I to nas takođe definiše. Kad god mogu, evo i sad ću, izvinjavam se svima kojima sam nešto loše uradio, kojima sam pričao iza leđa, koje sam ogovarao. Izvinjavam se svima koje nisam klepio na vreme kada je trebalo da ih klepim preko usta, da ne bi postali prebezobrazni. Izvinjavam se svima koji od mene nose neko loše sećanje i uvredu i svašta se desi u žaru borbe na sceni, posvađate se, sutra dođete, pa mislim... Najlakše se živi život ako se setimo da nismo najveći u svom životu, da nismo glavna uloga u svom životu. Najveći je ono čemu izaberemo da služimo. Ja nemam neprijatelje ako treba u kadar da se uđe. Mogu ja da ne pričam s tim kolegom, ali kad uđemo u kadar, to je veće od nas, to je značajnije od nas. Tako da i time se vodim, ali eto, kad ne umem i kad... Imam tu osobinu da se zaključam u sebe. Aha. Volim ključ od stana i volim silent na telefonu i aeroplane mode. U takvim situacijama. Ali takve situacije volim i kad dođem s premijere gde sam, ne znam, dobio nagradu ili ne znam šta, neki uspeh, isto radim kao i kad sam nešto zasr... Zaključam se i kao samo da odbolujem, samo da oližem svoje rane. Ali ovo kad kažete, to mi je sad zanimljivo, jer verujem da i gledaocima interesantno. Sad kada to kažete,
uđete sa nekim kolegom ili koleginicom, kako god, u kadar, a možda i privatno ne pričate. Kako se to radi? Evo sad kad pričamo o tim prekidačima, o tom da se nešto isključi. Kako se to isključi? Jel vam se držite to zaista se, dešava? Držite se teksta i smisla da mi sad radimo neku zajedničku stvar. Skoro sam neki podcast gledao, pošto sad opet ustajem noću zbog Jokića. Aha. Neverovatno. Mislim. I gledam neki podcast, Pippen i Rodman progovorili reč nisu u Bullsima. Mm-hmm. 15 godina su igrali zajedno. Progovorili reč nisu. Ta magija njihova na terenu je bila fascinantna. Danilovića Peđu slušao neko večer. Oni s Ali Đorđević u Partizanu kad su koklinci bili. Su razgovarali uopšte. Ali onda dođe neka tekma bitna i on ga zagrli ga Sale pored terena i kaže mu, ovu tekmu ti dobijaš. Lično ima smisla samo ako imaš snage da se potreš i da ga staviš u stranu zarad nekog većeg dobra. I onda dok, kad to uradiš, okreš se, a to lično malo poraslo. Zato što si čovek pa si se smanjio zbog nečeg većeg. Mi živimo sad u nekoj civilizaciji već duže vreme, gde nam neko priča kako nema ništa veće od nas samih i od naše sobstvene guzice i da nema opšteg dobra, da nema... To nije dobro. To nije dobro za čoveka kao za jedinku. Mm-hmm. To ne može. Evo, naveli ste neke primere iz sporta, ali postoji neki primer takav među glumcima da sme da se kaže? Čak ako i nešto iz davnih vremena. Da znate vi da se pričalo po bifeu, da je bilo da su na sceni ili u kadru razvaljivali i bili sjajni, a da privatno to baš nije funkcionisalo da najbolje. Znao sam da, recimo, ne znam za te konkretne primere, verovatno je bilo kolega koji su u svađi pa nisu godinama razgovarali, tako da. Znam, recimo, te namćore neke kojima je teško prići, taj Bata Stojković kaže da je bio vrlo samodovoljan, u smislu prvo ja, pa ostalo. I da je bilo teško da te pusti u svoj život. Tako neki namćori su i mene na nekim snimanjima dok idem stacnom i tražim mesto gde ću da sedem da ručam, a taj neko sedi sam. Taj namćor veliki, jedan od najvećih, i kaže, gde ćeš ti? Ja kažem, pa tražim negde sedem da sedi ovde, ti si moj. E, odete kući posle snimanja i ovako drhtite, jer taj namćor koji izađe u kadar i jede malu decu, mislim, vam je rekao se, ti možeš da sedneš ovde. Rasprava sa mojim dobrim Bogdanom Diklićem, koja traje pola sezone. Prestani da mi govoriš vi. Ja kažem, mislim, evo, pokušat ću, ali ako mi se otrgne, nemojte da se ljutite. Nemoj da mi persiraš! Mislim, kod nas je osvešćeno da je nivo zajebancije jednako nivo u bliskosti. I što smo bliži, mi smo suroviji jedni prema drugima. Ove ljubavne reči koje je meni Mina uputila su s jedne strane toliko divne, ali ne bi imale smisla da ona mene, kad ja dođem mamuran na predstavu ili poluumoran ili nešto izgovorim što ona ne voli kod mene, i onda mi celu kantu džubreta istrese na mene, u smislu, sram te bilo, konjino je. Jedan četresa, toliko te ljudi, i ti sad imaš prava da budeš nešto slab, da budeš umoran. Znate, život je i soji biber. Mislim, hoćete kišu, bit će blata. Volimo konfor, mi volimo pun frižider, dugačak šal, lepu frizuru, ne može. Oznojiš se, bre, tri dana probaj da držiš to tako, vidjet ćeš da ne može, oznojiš se. Moraš iznova da se rađaš, moraš iznova da se krstiš, da se klanjaš, da se... Što je rekla jednom prilikom Radmila Živković, baš je tu sedela, kaže, ja volim da se unakazim za ulogu. Da, da. To je valjda, evo sad, ima veze sa tim. Tako je, to je nešto što vas i na školi nauče. Mislim, glumac mora da se potre. Da. Ja sam valjda imao sreće, pa sam igrao te inferiorce sumnjivih mentalnih kapaciteta, to, telohranitelj ovo. I tu nisam mogao da negujem... To nešto što bi moglo kod mene da bude lično... To, kako Slavko Štimac kaže, neumorni tumač umornih heroja. Aha. Klinta Eastwooda, da igra jednog negativca, brate mili.
Si daj odigra jednog ono inferiorca da vidim drugu stranu. Sve nešto neki tako neupitno hrabri, čestiti ljudi, daj, to ne postoji. I onda se pojavi ono, Sopranos i vrati se dramaturgija na televiziju i u stvari pokaže nam kako smo svi sazdani i od dijamanata i od G. Mm-hmm. Da su to sve nijanse. Pa naravno. A mogli biste da budete neki srpski Toni Soprano? Pa imali smo u Južnom vetru neku referenciju. Jeste. Ideju o tome i mislim da smo uspeli taman koliko da, eto, da se javimo. Jer stvarno ga je čovjek napravio. I mislim, napisali su ga i on ga je odigrao i sve je radilo za njega. I... Pa kao Vajo dobili ste više poštovanja od publike nego možda za neke druge uloge. Da, to ste isto pročitali. Negde sam to pričao. Da. Zanimljivo je to kako vas gledaju. Jeste. To je interesantno. Dok sam bio Aki, onda klinici maltene, osnovna škola, ono, prođeš pored osnovne škole, te gađaju kamenjem. Kao da si ti neki seoski. Ono. A onda odigraš žarača, kapetana u vojsci, onda malo vidiš odnos prema vojsci. Gde si žara, gde ti je uniforma, gde ti je isto nešto bez poštovanja. I onda odigraš ovog ubicu kriminalca. Oni ustaju, ti uđeš u kafić, oni, dobro veče. Mislim, poistovećuju te s ulogama. I onda ja imam širok dijapazon tih. Ono, široka je lepeza od smešnog do strašnog. I ljudi se ponekad izbune. Skoro mi je neka cura rekla, posle neke predstave, ja sam došao nešto do šanka da uzem vode, ona je tu bila s dečkom, gledali su pre, i onda se upravo, i sad da mi verbalizuje, jo, hvala, super ste, plašim se, nekako, i sve joj se desilo u isto vreme, i super sam, i plašim se, i smešan sam joj, ali ne znam, to meni drago, meni super. Nije znala koja tačno ličnost ju je sačekala. Da, koju ona emociju sad osjeća. Nastavit ćemo razgovor, vreme je za reklame i onda se vraćamo u studio. Tu smo ponovo u studiju i dalje zapravo sa Ljubom Bandovićem. Sve okej, okay, sve pod kontrolom. Jeste, počela je klima da daje efekte. Evo, odlično. Sad mi je prijatnije. Super. Dobro, to je bitno. Htela bih sad, pošto smo se dotakli uloga, ja bih o nekima koje su, onako ako mogu ja lično da kažem, koje su meni bile počatljive. Vaša emisija, naravno. Onda smem. Ja se sećam, bila sam znatno mlađa, kada je izašao film Sestre, uloga Tadije. Ja znam da nakon te uloge vaša majka nije razgovarala sa vama dve nedelje. Pa nije htjela da me čuje, da. Par nedelja nije. Ja je pozovem na njen telefon, ona samo kaže, evo ti tata, da će priča sa mnom. To je baš onako bio jedan osetljiv film. Sa osetljivom temom, dakle, reč je film Sestre, kao što rekoh. O seks trafikingu se tu radi, o strukturama koje omogućavaju da je seks trafiking dan-danas jedan od najunosnijih kriminalnih poslova, mislim, do visokih struktura vlasti se tu pominju korumpirani ljudi koji omogućavaju svima da se time bave. Jel vama to možda je jedna od najtežih uloga do sada, najzahtevnijih, emotivno? Između ostalog, da, zato što sam pred sobom imao Anu Mandić, Ivanu Vuković, tada debitantkinje, sada osvedočene fantastične glumice, koje su sa Novosadske akademije, jedna je Borisova, jedna je Jacina. Deca to igraju i između scena su koji Amerikanci metodičari, što moram, pustite ulazi me da stojim na hladnom, jer sad treba da odigram u kadru da sam u podrumu dva dana. To moje u kadru prema njima je bilo dijametralno suprotno. Kad čujem stop, ja prvo što uradim je kažem, ćebe, dajte ove dve. Ko starijih brat da ih pazim, a ovamo da odigram ulogu. Meni je Tadija bio potreban, meni je Tadija bio neophodan. Tad ljudi su videli Akija, videli su Bracu, valjda Poštara, videli su i Bracu. I Poštara u Gorkim plodovima. To su i Vratit će se rode i ono kao ljubav. Da. A sve su to neki dobroćudni ljudi. I ja već polako ulazim u neki manir da igram tako neke divne tipove. A
Znam da mi treba jedno masno đubre. Znam da mi treba neki ono, korumpirani inspektor, šta god, kriminalac, šta god. Ali ovaki, neki sociopata. A ne ovako nešto, mislim. A ne da ste ovako, bili sjajni. Ma ovaj čovjek nije kriv ništa, on samo duguje život pogrešnom čovjeku. Ne, sjajni ste bili u Rodama i Rode su zaista... Da, ne, Rode su digle standard, Rode su kao neki, kao, kako se to kaže, prolazno vreme, oni što skijaju. E, od Roda počinje novo shvatanje igranog programa televizijskog i kako se on radi i kako možda izgleda. Postavili su standarde, da. Da, da. Pristup tome i dramaturški i organizaciono... ja se sjećam kad je Gajić rekao 25 epizoda ćemo snimati godinu dana. Jer produkcija je mislila da to može za 6-7 meseci. Godinu dana u dan. 30. maja počeli, 1. juna završili sledeće godine. A i ono kao ljubav, to je čak prvi sitkom, ja mislim. Pa da, ja mislim prvi jedini sitkom. Da, je prvi jedini sitkom na planeti koji nema drugu sezonu. Čak su i gori sitkom i od toga imali drugu sezonu. Ali možda ste stali u pravom trenutku. Da, šta je zapravo to... Ma nije, ima napisana i druga i treća sezona. A ima? Ma da, znam ja to i to... Pa li ste nastavili da snimate? Ma ne, pa niko nije to hteo. Tad je bila neka struktura tamo na toj televiziji. Kao skupuje, to je Sergej, to je Kojo. To je... Pa da, zato i skupo, zato što je Sergej i Kojo. Šta ste vi mislili? Aha. Kupite Jaguara za 2000 evra, mislim. Tako da... E, onda mi je Tadija bio potreban. I bio mi je kao neki katalizator i kao, ajde da vidim šta umem. Ajde sad ovo da odigram, da vidim šta ovo što sam do sad odigrao u stvari znači. I super je on i napisan, zato što je... Malo se prisjećamo i onako ljubav, možemo slobodno. Dobar večer. A bili ste pre simpatični kao braca, zaista. Da, da. To je baš neko neki čovek za ko kažu, znate ono Meda? Pa to. Ma super je on, da ga imaš i za komšiju, i za ortaka, i za... Nije baš za neke intelektualne razgovore, ali braco je ono ortak koga voliš da ima. Ono, on ti je na slavi tu i ne sedi, majku, nego ti pomaže nešto. I super je što zapravo, to hoćete da kažete sve vreme, ali evo nadovezat ću se, niste ostali u tom kalupu, jer videli smo te, kad kažete, nisko intelektualne tipove i ovde u ono kao ljubav i u Rodama i onda što kažete, bio je potreban jedan Tadija, taj jedan karakter. Da, koji je toliko proračun sa Vladom Poskaljevićem, rediteljem, izvinjam se, kad smo spremali Tadiju i onda sećam se da je ideja bila da vidimo jednog beskrupuloznog ovo. Ja sam rekao, mislim da imamo priliku za sloj. On ne bi imao ni dve devojke u podrumu da nije harizmatičan, simpatičan, da ne ume da nasmeje, da ne ume da žednog preko vode prevede. On mora da zna te jezike. Društveno, socijalno je vrlo vešt. Pa ova mala na pola filma stvori taj stokholmski sindrom, mlađa sestra pa si čak kao zaljubi u njega, pa on ju tretira kao svoju devojku. To su ozbiljna đubra. Tu ostaju ozbiljne posledice. Sećam se, sad skačem stadije, ali referenca, ali to je više slabost. Slabost. To je film koji se zove Nekome ipak čeka. O tri abortusa, tri priče. To je Marko Novaković radio na RTS-u. Nada Šargin i ja je igrao nekog alkoholičara, muža, agresivca koji dovede nekog kolegu, pa što dete najedem svoje papirima jer on voli da crta i nju silujem i ona mene ubije. E, to je isto, tu se ne spava dve noći. Tu odeš kući, pogotovo kad si prijatelj sa kolegom, a Nadica i ja smo drugari, dobri. I ta grubost koju moraš da predaš i koju ona mora da prihvati, nije ti sve jedno. Posle nešto, zovemo se na kafu, pa se držimo za ruki kao, jer sve je bilo u redu. Mislim, pazimo da se ne povređujemo više nego što nam to tekstovi naređuju. Što kaže Tom Waits, volim da mi prelepe stvari saopštavaju. Ne, volim da mi strašne stvari saopštavaju prelepe melodije. Tako i mi nekim prelepim rečima saopštavamo neke strašne istine. Tadija mi je bio potreban, Tadija mi je doneo za malo preslačenje na Brčkom
granična policija i sad ja dajem pasoš. Dobro. Glumac, ja kao rekao, ide neki festival. Iza njega, njegova koleginica koja nešto na kompjuteru radi, vidi me ovako. Dobro. I ustane i dođe iza njega do ramena i kaže, jeste vi igrali tada i u Sestrama? Ja kažem, jesam. Ona me gleda steže vilicu, kaže, odlično ste ulogu napravili. Ja kažem, hvala. Ja sam mislio, sad će, ajmo gepek, ajmo gume, ajmo sve napolje. Sve, stanite onda sa strane. Jer žena je baš... I onda sam ja bio iz fazona, Boga mi, Bandoviću, nije to loše. Tako da, eto, dosta o tadi. Ali hvala na tadi, hvala Vladi Paskaljeviću i Bojani Maljević, producentkinji svega toga. Znate, mi, evo sad, ne damo da progovorite, ali moramo ovo da izgovorite. Ne, taman posla... Mi smo u 95% slučajeva puki zabavljači. Čak i smetamo. U 4% slučajeva možemo se sretnemo s umetnošću ili da je neznajući proizvedemo ili da imamo dodira s umetnošću. Samo taj 1% nam ostaje da smo društveno korisni, da smo spasioci na bazenu, da smo davaoci krvi. Sestre spašavaju život. One su, motivi su po istinitoj priči, stvarno su dve sestre bile prevarene preko Facebooka, tražile posao i završile u nečijem podrumu, tamo podvođene i tako dalje. Drago mi je što sam bio deo tog projekta. Kad smo pričali o honoraru, ja sam bio, jer sam prepoznao šta taj projekat znači. Svi smo bili rekli, ma koliko imate, daj, nije bitno uopšte, samo daj da ovo snimimo i da ovo nekom spasi život sutra. Tako da sam ponosan što sam bio deo tog projekta, zaista. I hvala što ste ga vi izdvojili iz svega. Ja sam ga izdvojila jer se sećam trenutka kad sam gledala, zaista sam bila znatno mlađa. Pritom imam mlađu sestru i bilo mi je baš u tom momentu nekako previše, možda i za te godine šta sam bila tinejdžerka, da gledam taj film. Da. Vrlo sam ga onako, potresno mi je bilo zaista. A da ste me u tom momentu, kad ste ga pogledali, pa da ste me sreli na ulici? Ne znam, uplašila bih se verovatno. Da. Strah bi bio prvobitna reakcija, sigurno. Da. Verovatno ne bih mogla da odvojim to od vas, jer vi ste, da. Ljuba Bandović, jel? Ali ovo je, mi smo na premijeri... Uplašila bih se, Boga mi. Sve to, zato vas i pitam. Tako da, respekt. Da, hvala. Zato vas i pitam. Mi smo na premijeri u Domu omladine, naravno, jer sve to pratila i naša služba, to jest deo policije koji se bavi borbom protiv trafikinga i Europol i šta ja znam, i bilo je podržano od strane BBC-a valjda i tako dalje. Mi smo na premijeri, ja to nisam znao, u Dom omladine došlo je 15-ak, doveli su 15 ili 16 devojaka koje su sve to preživele. Jo Bože. I s kojima se ja posle premijere upoznajem. To je takođe nešto što ne može da se objasni ljudima koji nisu s ove strane kamere. Svaka od njih nije imala hrabrosti ili volje da podigne pogled prema očima. Vrlo su formalno se pozdravili sam. Ja se sećam, jedna je Oniža bila kod Tenkić. Ona me ovde gledala. Znači, u grlo me gleda. I gledam momena da skoči i da mi odgrize grkljan. Toliko sam mali bio pred njima. Toliko shvatiš da si ništa. Da si sve tvoje, kao kupite mi ovo, ne, ja ne pijem ovu hranu, ja ne jedem ovo, ja ne vozim se ovim kolima, ohladite mi studij. Čuti, sram te bilo, bre. Pozdravljam ih ovom prilikom i saosećam se njima i... Eto, drago mi je što smo se dotakli. Važna tema, zaista. A onda dolazi, moram da pomenem opet, Južni vetar. Vajo, pomenuli smo malo čas jer to ste već izjavili da vam je, evo i sad smo se dotakli toga da vam je ta uloga nekako, kako je to interesantno, u društvu donela više poštovanja uloga jednog, kako se to kažu, kontroverzni biznismen, kriminalac, donela da eto i mlađi vas sve više vole i prepoznaju. Mislim da ste tu, šta nam onda to govori? Da ste tu, evo sad malo gledamo i neke inserte, tu nam je Miloš Timotijević, imamo ih još. To mi govori da je sistem uspeo da injektira kroz generacije i da se to primilo. Da može preko noći i da ima prečica i da te floskule
bolje dva dana kao orao nego ceo život kao miš. S jedne strane, nema borbi protiv toga, mislim, to je legitimno. Ali, ko se mača lača, od mača i strada, jel? I toga moraju da budu svesni svi. Vajo možda čak nije ni zaslužio tako ljudsku smrt. To je ono, metak. Ćao. Ima nešto časno, pošteno, egzaktno u tome. Ljudski, ono, svršen čin. Vajo je malo zaslužio da moli za smrt. Slabić jedan, koji je dužan tastu sve, koji je uspeo da ženi se pokaže svoje kao muškarac, onda kad je u poslu uspeo, kad je dobio još više pare, jer samo je monetarni napredak. Vi ne možete sad nekome da kažete šta ima novo. E, pročitao sam tri knjige, upoznao sam dva čovjeka. To nije napredak je koliko si zaradio. Tako je, nije to taj svet. Tako da Vajo je negde prirodno je lego, ko da su ga čekali. Ima uloga koje, tačno dok ih gledate, kažete, ne mojih, nego generalno kad glumci umeju da naprave, pa kažete, da bre, to je taj soj ljud. To je to u stvari. E, Vajo je kao objašnjenje svega. Slabić koji je dužan tastu i koji ćuti i trči ko kući jer je ovulacija i on sad to može. Prema tome ne ume ljudski da se odnese, a kako bi se onda odnosio prema ovome drugome. I tako dalje, i tako dalje. Ali dobro, pripadao mi je nekako, ja sam beranac, mi beranci, ili smo u zatvoru, ili smo direktori. Tako da, Vajo je moj. Bilo je suđeno. Da, bilo je suđeno. Šta ste najviše radili za pripremu kada je reč o ulozi? Dokle ste išli i koliko, da kažem, ovi prostori i ovi uslovi ovde i produkcija koja jeste fakat na sve višem nivou vam pruža da, evo, recimo, se za ovakve uloge pripremate da možda budete u kontaktu sa ljudima iz tog miljeja? Ja sam nedavno odgledala, izvinjam se, seriju Narkos. I slušala sam šta su sve glumci radili za pripremu. Neki su upravo čak, evo, ko je gledao zna da se tu malo priča o Pablo Escobaru i tako dalje, da su doslovno glumci razgovarali sa ljudima iz takvih miljeja društva. Da li su neki iz kriminalnog ili pak policajci, u zavisnosti od toga koja uloga bila u pitanju. Da li ste išli do tih granica kada je reč o pripremi za neku ulogu? Biću prepotentan. Glumci koji su igrali u Narkosu su ispod staklenog zvona izašli i morali da razgovaraju da bi pravili uloge. Ja sam 1994. u Beogradu studirao i radio u dva kafiće na vratima, u jednom kafiću na Šanku, stovarivo kamione, stričevi su mi bili oficiri, neki su bili policajci, oficiri, u vojsci. Mi sa tim prvog, što kažu Crnogorci, prvog mrca sam poljubio u čelo kad sam imao 9 godina i objašnjeno mi je da je to sastavni deo života i zašto je on hladan. Mi smo nekako bliži životu nego oni i oni onda moraju da istražuju. Nešto što mi imamo dostupno, nažalost. Što je nama milje života, jel? Ja sam neki američki film se tu radio pre nekoliko godina i Anthony LaPaglia je bio zvezda filma. A ja sam često, snimali smo nešto i kod Kuste gore na Mokroj gori, tamo smo bili smešteni kod njega. I onda se ja često dolazio za Beograd, igrao predstave, vraćao se, pa stignem u 4 ujutru, pa u 6 sam na snimanju. Pa njemu nije jasno kako ja znam i tekst i kako čak imam i neku ideju za ovo i kako sam budan i raspoložan. Kaže, čekajte, vi ste taj kolega koji svako večer ide za Beograd i igra predstavu. Ja kažem, igram predstave. Kaže, kako to mislite predstave? Ja kažem, ja igram 12 različitih naslova. Jednog Čehova, dva Šekspira, nekoliko naših pisaca. Čekajte. Oni nemaju to uopšte u svesti da to može. Jer oni su, skoro sam gledao neka, gospode Bože, Klinka neka tek je možda snimila neku seriju i nešto. I sad ona priča, pita je host Graham Norton.
Aha. I pita je domaćin, kaže, šta vam je do sad kao mladoj glumici bilo najteže? Najteže mi, kaže, bilo kad sam bila pred kraj snimanja ove serije, a počinjala sam drugi projekat. I onda kad su se isprepletali ti dani snimajući, kao gde idem, šta idem, i onda sam provalila. Kad igram ovu kao Marusiju, na primjer, koristim ovaj parfem, a kad krenem na snimanje za ovo, ja koristim drugi parfem. Ja sam iz Suzona, gde mi je daljinski? Mislim, ta neka mistifikacija toga, kao ja moram da razgovaram s njima, ne moraš da razgovaraš ništa s njima, brate, moraš da živiš to. Jer nije isto sad kao ja zovem nekog čiku, jer sam dobio njegov telefon, vi ste bivši policajac, ajde, molim vas, recite mi nešto. On će mi kaže neke stvari tipa, sine, Burma, to zakači za futrolu, uvek vidim grešku, pravite. Svi kao imate Burme da dokažete da ste... Ne nosi, mislim, za test... A milje da se ta energija, da se taj način prihvati kao svoj. Znate, vi morate 90-ti neke da nekom tako malom kriminalcu koji nešto hoće, se okreneš, kaže, šta je bilo? Sa sve pocepanim patikama. A onda taj kaže, opa, ovde ima kičme. E, zato za Vaja nema te vrste pripreme. Ja sad bi možda imao pripremu da harmonikaša da treba da igram, tu mi treba priprema. Treba naučim da snimam harmoniku. Ili da igram čoveka koji zna znakovni jezik. To je obuka. Na jahanje sam išao kad je trebalo. Mislim, to su neke veštine koje... Ali ovo sad da ja milje kriminalni ili mentaliteta ovog onoga... Pa mi živimo te živote. Nismo mi Amerika. Dobro, da, eto, bilo mi je zanimljivo da uporedimo. Vidite kako ste mi dali neki ugao koji je zapravo i realan. To je zapravo jeste tako. Tako je. Gledam na sat, imam toliko još pitanja za vas, ali evo pred rubriku Ti pitaš, gde vaš, to jest naši gledaoci postavljaju vama pitanja. Ja bih htela da kažem, evo, u današnjem svetu nekako trebalo bi da smo sve bliži, ali nekako smo sve dalji. I ovi mladi ljudi se nekako, čujem bar tako, osjećaju sve usamljenije. Koja bi vaša poruka bila za njih? Kako se boriti protiv te neke usamljenosti, samoće? I kako je na kraju prihvatiti, ako si jedan na jedan sa sobom, da vidiš da ti bude dobro? Što bi se borili sa komforom? Što bi se borili sa punim frižiderom, sa tatom koji će da kupi na kraju iPhone od 1200 evra? Što bi se borili sa time da je sve u redu? Mi smetamo jedni drugima. Neke nepogode koje ćemo mi da proizvedemo ili kao ovo, ne daj Bože, u Turskoj što se dešava, to spaja ljude. Tad ljudi postaju potrebni jedni drugima. I posle toga ostaju zauvek vezani tom nesrećom, tom borbom za život. Sad više ništa nije borba za život. Sad ćeš da pogineš na pešačkom prelazu ne zato što on nije zakočio, nego zato što ti zevaš u telefon. Smetamo jedni drugim. Radio sam u Banja Luci pre par godina advokata seriju. 3 meseca sam bio tamo i prije toga bio u Hrvatskoj radio filmu mesec dana. Sve spojio da ne bi stalno granice, korona, šta pići u nos i ostalo. Banja Luka je veliki grad sam po sebi, ali je dovoljno mali da ljudi i dalje tamo žive jedni s drugima. Imaš kod koga uzeti i šolju šećera i zakrpit gumu i ostavi dijete dok trkneš do prodavnice i ovo. Ovde u Beogradu mi živimo jedni uprko s drugima. Jedni drugima na glavama, smetao. Ja neki dan zakoračio na pešački i vidim da žena ide, razgovara telefonom, puši cigaru i svira mi. Ja sam zakoračio sam na pešački. Kako kažem? Obesni smo. Prepotentni smo. Alavi smo. Loši smo. Previše svega imamo. Previše svega imamo. Samo čarape. 18 kilometara. I dinja. I dinja. Mislim, toliko malo treba čoveku da se seti da je bespomoćan. Mislim, ja mogu da sačekam vanredno stanje. Znam i Dinama, i za sijalicu, i znam vatru, kako, i znam vodu da iscedim, da kondenzujem za piće.
i zna nas, sve manje nas je spremno na život, život. Što nije klik struja, klik internet, klik supa, klik piletina, klik donesi ovo, klik donesi ono. Komforni smo, zato smetamo jedni drugima. Pametno dosta, jel? Ne, izvinite, možda vaša... Evo ga ovaj, brat moj. Ovaj, možda ova vaša emisija nije možda dobar ton za emisiju, ali pitali ste me... Odličan je ton. Šta je ovaj... Ja sam pitala, vi ste odgovorili. Apsolutno odličan ton. Idemo na ti pitaš, može? Ajde. E pa ovako, hajdemo od prvog pitanja da vidimo šta kaže. Za Partizan. I ja isto. Ko je sledeći negativac kog biste želeli da igrate? Opa. Uf. Sad u boje pitanje. Negativac, mislim, književni ili bilo... Da, ima ih... voleo bih, ja sad zdelovaći to... Slobodno. Pretenciozno s moje strane. Richard III je dobar i negativac. Mm-hmm. Ajmo dalje. Dobro, ajmo dalje. Idemo na sledeće. Da li volite da kuvate? Uf, da. Molim vas, recite mi. Najkreativnija prostorija na planeti je kuhinja. To nije ono soba gde producenti sede i smišljaju i pisci ideje za serije i ovi što smišljaju modu. Ne, to je sve polukreativno u odnosu na kuhinju. Koliko je kuhinja kreativna? Šta spremate? Sad, mislim, živim sam, ono, retko sad šta spremam, ali kad se okuražim da spremam, uglavnom krenem od, opet da se podsjećam od teme, znači stavim pasulj ili savijem sarmu, napunim paprike, nešto od toga, evo onda sutra napravim tortilje, pa ne, mislim, svašta, slatkiše ne umem da pravim, umem da uživam, ali ovaj, ovo volim, umem čak i neko testo za neke kao lepinjice, nešto pa to na brzinu. Pa... Tako, svašta. Mislim, da imam više vremena, verovatno će se moj život završiti kao vlasnik kafane u kome ima, ima pet stolova i on ponekad snimi nešto kad mu se dopadne, ali uglavnom je u kafanu. Da, da. Da biste voljeli to? Da, da, to je moja projekcija moje starosti. Aha. Dobro, ako vas to zadovoljava i činilo bi vas srećim da se tu ljudi okupljaju, vaši prijatelji. Samo se mogu ja da dođem? Samo pet stolova. I za mene, mogu ja da dođem? Ma naravno. I za mene jedan pasulj. Absolut. Ali bez rebaraca ne dolazi u obzir. Samo kažete ljutkast, ne ljutkast. Ljutkast. E, tako vas volim. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Aha, ovo je interesantno. Šta mislite o sve učestalijoj praksi da glumci budu deo reklama koje promovišu kladionice i klađenje? Svako ima svoju cenu ili nema. Uh-huh. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Postoji li uloga koju nikada ne biste mogli da prihvatite? Ima li takvih? Ne postoji uloga, postoje filmovi u kojima ne bih prihvatio. Dobro, ajde, to možemo ideje. I tako. Ideje... kako nešto treba snimiti i koncepti u kojima ne bih, ali mislim da uloga ne postoji. A u kakvim filmovima ne biste? Pa, evo sad. Ne bih igrao u srpskom filmu. Znači, to tendenciozno nazvano srpskim filmom, na potrebe se tako zove. A drugo, filmovi takvog karaktera. Ja sam odrastao na Bad Taste-u, na ružičastim flamingostima. Mislim, odrastao. Znam da sam to gledao. Znate, nije cilj umetnosti da šokira, nego jedna od osobina umetnosti je da može i da šokira. Ali ako vi pravite nešto da bi bilo negledljivo, sad zamislite da ja držim restoran u kome služim nejestivu hranu. Izvolite, dođite i platite to skupo. Znate, to su besmislice na koje ne trošim vreme. Znači, ne postoji uloga koju ne bih odigrao, postoje samo koncepti rediteljski u kojima ne bih učestvovao. Dobro. I mislim da imamo još jedno pitanje. Čini mi se da.
Od mnogobrojnih situacija iz bifea koje ste prepričavali, možete li da se setite bar jedne koje biste mogli da ispričate, jer sigurno postoji onaj folder zabranjeno. A ovo su uvek najčešće pitanja za glumce. Da, ja znam da se tu uvek krije neka nova priča, tako da sigurno ima nešto. Da, ima ih nekoliko. Sad ih vrtim ih po glavi. U svakoj ima po jedan segment koji nije za priču. Iz bifea. Da, ima jedna iz bifea. Ajde, koja slušam. Bi mogla da se ispriča. Došao neke godine taj neki zakon da ne sme se puši u pozorištu. Aha. Ja razumem scenu, razumem garderobu i to, ali bife, znate, mislim, nije bolnica, nije škola, nije ustanova, daj, nemojmo se zezati. Delim kolegu, sa kolegom garderobu koji je nepušač. Za 7 godina koliko igramo tu predstavu, nikad nisam prekršio, niti ga čak pitao, jel bi mogao ja. Znam da ne puši, znam da mu smeta i to. Došao taj smešni zakon. I sad drugi kolega i ja u bifeu otkrinuli prozor i na prozoru pali. Ovaj je ušao, video nas i nije nam ništa rekao, nego je otišao po požarnog. Koji je došao da nama drži predavanje kako ćemo sada platimo po 200 i nešto evra i sve ostalo. Taj izvesti kolega je zaboravio da predstava počinje tako što on pita nas dvojicu, ili imate vas dvojicu upaljač, mi kažemo nemamo. Šta mislite kako je ta predstava počela? Ili imate vas dvojicu upaljač, obojica? Smo mu ne puša. Jer tako je napravljeno da on sad kao strastven je pušač, ali mu ne radi upaljač i zato Aha. neće on zapaliti celu predstavu, a ne pušači. E, kad je to uradio, znači sa mnom hleb jedeš, dođi i kaži, brate, smeta, bacit ću, nije problem. Mi dovediš ti požarnog. Da kao se sad se bavimo, mi kao se sad mislimo. I onda je morao da popuši cigaru. Aha, a ne biste rekli o kome se radi? Ne mogu to. Mislim, neću. Drugari smo, ne mogu. Ali, Dobro, nije ništa strašno. Ja sam tu ispao bezobrazan, zato što ovaj drugi je rekao, daj, dobro, ne, sad će popušiti cigaru na sceni sad, ono. Znači, ne volim, ljudski kaže šta, kako. Eto, to je jedna anegdota, ne mogu, stvarno, nemojte me terati. Neću da teram, izgovori. Ja sam pitala samo da li hoće tako. Hvala na razumevanju. Poštujem. Dovoljno je zanimljiva priča bilo koji glumac. Nepušač može da se nađe u njoj. Dobro, diplomatski. Ja ću dodati samo još dva. Koji film ili seriju biste ponovo gledali prvi put? Hoćemo samo brzo skriti, onda idemo na posto. Veliko Glebovsko gledam redovno, kad ono, jednom godišnje, malo te ne. Soprano se gledam jednom godišnje. Šta sam isto... Da, Varljivo sunce. Mhm. Do Varljivog sunca Amarkord je bio moj najomiljeniji film i ne znam, o Tarkovski. Ne? Ali onda Varljivo sunce, kakva slava životu, ljubavi, odanosti, državi, ono, čoveku, Bogu, komunizmu. Varljivo sunce, da, uvek. To je film za to i za ovaj Man on Fire sa Denzelom i sa Dakota Fanning. To mi se dva puta desilo. Sam izašao iz bioskopske sale i stao u red da kupim kartu za sledeću projekciju. Mm-hmm. Znači, Varljivo sunce i ovaj Man on Fire. I unutar kog filma biste rado živali? Ukradena lepota. Aha. Onaj umetnik što ima onu kuću na onom brdašcetu, kamenu, veliku, vrata otvorena. Čekaj, da vidim ko je noća stigao, a ko je šta doneo. E, tu ste ljudi, zdravo, ovo je moje nove dede, čao, čao. Mislim, neko pleme nekih dobrih ljudi. Mislim, ne hipi, ne ideologije nikakve, nego to, bre, ljudski projas, priroda, kiša, blato, kamenje, riba se praćaka u vodi. Mislim, što kaže Hasan Dželebdžija, moj alter ego, koji sa velikim zadovoljstvom i zahvalnoću igram u Narodnom pozorištu uz Nikolu Ristanovsku kao Ahmeta Nurudina, kažem mu Hasan u jednom momentu, znaš, Ahmete, u životu nema samo pobjeda i poraza. Postoji gledanje, disanje, riječ, ljubav, osmijeh, običan život. E, to mnogo više zavisi od nas samih. E, to je Meša napisao i to je nešto što
te neke istine treba budu uklesane ono, na zgradi Ujedinjenih nacija. Sve čekam, mislim, još nešto ćete dodati. Možemo na goste iznenađenje? Da, možemo. Jer znam da se tome najviše radujete. Ajde da iščekujete Kolije, da vidimo da li je pogodio Ljuba i da li je njegova pretpostavka tačna. I može, ja sam rekla, gledajte u mene, nikako okolo. Dobro. Dakle, možete ući. Čekamo vas. Dobro, izvolite. Dobro, dobro. Danice, ubropćeš me operati. Dušo moja. Vaša Danica Čvorović. Pa da. Ste lepi. Izvolite. Ja, hvala. Najlović je naravno sa nama. Ove pripreme su trajale mnogo duže nego što će verovatno ovaj razgovor trajati. Slobodno malo bliže Ljubi. Ja sam u frizera, pa sam ovde. Evo i ja sam u frizera. Pravo si kosu. Dobrodošli. Bolje vas našla. Mnogo mi je drago što ste konačno sa nama i eto, baš sa Ljubom. Pa kako drugačije? Odmah sa scene Balkanskog špijuna gledala sam premijeru. To je bilo pre nekoliko godina, eto samo to da kažem. I sećam se kakav je meni to utisak ostao. Nažalost, nemam dovoljno godina da sam mogla da gledam prethodnu postavu, ali mogu da kažem da ste onako vrh vrhova, ali mogu je to tako da si... Hvala, najljepši da, hvala. Kako je kad se ovako vidite van scene, van svega, jel stižete uopšte da posvetite vreme jedno drugom van svih tokova, onih standardnih? Pa, uglavnom se viđemo na sceni, jer smo mnogo ili na sceni, ili evo ponekad na televiziji, obaveze, ali dobro, koristimo neko slobodno vreme opet posle predstave, gde su ta neka, ili između pre predstave, gde su ta neka privatna druženja, ali dovoljno smo vremena provodimo na sceni gde se isto tako damo sebi prostora da se zabavimo, čak i privatno. Da, da. I imamo to, mi smo svi iz te iste kuhinje izašli, Vladine, malo pre smo pričali o profesoru. Imamo taj neki osjećaj, mi smo ta klasa i mi smo jedni drugima na ono brzom biranju za daj i za ne daj Bože. I sama ideja da imaš neupitnog prijatelja koji će da ti nasamo kaže ovo nemoj da radiš, ali onda će i da te podrži kad ti treba i da te spusti kad ti treba i da ti pomogne da uzletiš. Sama ideja da to imaš u životu je već dragocena. Mi imamo svi svoje obaveze i privati ti i deca i sve. Mislim, nema potrebe. Ja mislim da ljudi koji stalno imaju potrebu da jedni drugima govore da se vole, da nešto nije u redu. Ja sam izabrao da budem taj dežurni namćor. I sad sve češće u ansamblima. Ja se prvi prijavim kao dežurni namćor koji uđe, recimo idemo na gostovanje, ulazi se u autobus, oni su kao ćao, ja kao mrš svi. Jer bolje je da je neki pozitivac namćur nego stvarno neko da se odneguje neki negativac, da stvarno pravi problem. I u tom smislu imamo, pa ne znam, kad ostanemo na gostovanju, pa ono večer s muzikom kad je bilo. U Raškoj kad smo. U Raškoj. Gospode Bože. I onda se tu odjednom, ona naruči pesmu, peva, meni je 97. Budva, san leti noć i ja, ni kriv, ni dužan dobio da igram Vratila i priliku da budem među njima. I opet se preživi sve to osjećanje. I naravno da se završi ovako nekim modernim prijateljstvom. Što na sceni, što privatno. I to je divno. Nela, je li imam tačnu informaciju da Ljuba pred vama manje psuje? Da, to je moja nekada ideja. Koliko te volim, koliko si divna, ja pred tobom kao uljudim se pred nevanjem. Ja koliko znam, ono uopšte ne psuje. Ne, to je jedno... Znate, ima, mislim, ne treba pričati o Ljubi, o njegovom daru, ali ima između nas, a to podcrtavam zato što često se to i podrazumeva, ali je nekako posebno jedno međusobno i to se pre svega videlo dok smo radili Špijuna, a znamo se eto od 97. kad smo prvi put sarađivali, bili direktni partneri i on je bio mali Ljuba, ja sam već bila kao 5-6 godina u poslu. To je neka i razlika, čak i malo veća između nas po godištu. Ima to neko posebno poštovanje.
i samim tim poverenje, ogromno, iz koga mi, čini mi se, crpimo neke sobstvene maksimume u ovoj umetnosti kojom se bavimo. I to se, ta neka čarolija se desila na, baš u Balkanskom špijunu. Znate, prvo je Ljuba, ono što bi ja razmišljala sam o njemu ovih dana, znajući da ću ga sresti ovdje, i pomislila sam, šta bi ja prvo o njemu rekla kao o glumcu. On je glumac, bez toga nema glume, ali posebno možda nešto što je kod njega najupečetljivije i retko bi se ko pohvalio time, to je jedno ogromno davanje partneru, ali isto tako i publici. To je neverovatno. I to njegovo davanje se tako prelije na... Ja ne umanjujem svoj dar i svoje mesto u tom poslu, ali to davanje se preliva na mene i mene provocira da stvarno odem, čini mi se, dalje od sebe. To je nešto što je beskrajno dragoceno za njega, što je beskrajno dragoceno za mene koja igram s njim i sa bilo kim od glumaca i što je dragoceno za publiku. I sve se to vidi u ovoj predstavi i tako nam i izgledaju. Nama je svaka predstava kao sve bolje i bolje premijera. To su ovacije. Ako je premijerna publika i navijačka publika, sad ova posle pet godina nije navijačka. To je publika koja dođe i da vidimo. To su čarobni neki trenuci. To je vrisak kad on ustane, on prvi ustane, jer je i poslednji na sceni. Kad se upale svetla, mi čujemo vrisak i na vrisak izlazimo. Da se ugnjezdimo u taj vrisak koji on pre svega dobije. I onda ide neki taj moj ritual koji sam nešto obavezno moram Nelu da poljubim u glavu. Moram poljubim Dudu kao sestru, brata Đuru u glavu. Maloj Katarini da stavim glavu na ovo i da Vanju da štipnem za ovo do... Milutina ne mogu da stignem, ali delimo garderob. I nekako je uvek ritual. Hvala ti za ove reči. Hvala, ovo me sad obavezuje. Pričali smo malo pre o autoritetima. Ona svojim bitisanjem i načinom na koji je glumica i na ulici, i u bifeu, i na sceni, i tako dalje. Kako ima u Gladijatoru ona rečenica kad ovaj deli kompliment ćerki pokojnog Marka Aurelija i kaže: vaše prisustvo komanduje poslušnost. Što je lepo. Da. Zato sam ja to formulisao kao pred njom bre manje psuje. Mislim, diva pa diva. I svojim postupcima to dokazuje. Zato kažem, autoritet ja izaberem bre ovu ženu da platim. Kad sam ja upoznao Borisa Komnenića, Radeta, pokojnog Miljanića, Dragana Todorovića iz Picijenta, našeg divnog, tu ekipu iz Narodu, kad sam dolazio tamo kao stipendista, ajde tu glumci ovo. Ti vidiš ljude neke koji malo pa pogledaju još koliko ti je cigareta ostalo u kuti. Znaju da radiš u kafiću i da dolaziš u ono tanko jakni, iako je decembar mesec. Boris Komnenić mi kupi jaknu i laže me, kao uzeo sam je umjesto honorara nekog. Ja poslije došao do nekih para, hoću da mu vratim. On viče, da, idiote, ništa nisi naučio. Dalje, gledaj, iza tebe dolaze neki klinci. Gledaj neko dete što je došlo, što nema jaknu, kupi mu jaknu. Mene vraćaš ništa. Mislim, to su Nela mi je, pa i Nataša, i cela ta ekipa iz Naletnje noći. To su neki moji surogat roditelji. Da nije bilo vas, ne bi bilo onog samopouzdanog vratila od 27 godina se ja među vama osjećam Rade Marković na sceni. Ja se osjećam kao da ne da mi pripada, nego tako ćete vi da vidite šta ja znam. I onda povratak u ovo skromno i ne uzleći, polako služiš. Kad me pitaju mladi glumci, je li imaš neki savjet? Imam. Stanite na scenu s Nelom Mihajlović i u kadar. Znala sam da ćemo se hvaliti. Vojvodu i Serdare, da. Vojvodu i Serdare, ali kad je tako iskreno, onda je to sasvim u redu, apsolutno. Nela, šta biste vi želeli, Ljubi, za budućnost? Poslovno, privatno, kako god. Gde biste možda voljeli da ga vidite? U kakvoj ulozi? Evo, ja sam ga to pitala večeras. Možda bi vaš ugao bio isto zanimljiv. Ne, mislim da će on odigrati sve što mu pripada i sve što želi. Jer je on pametan glumac koji
zna šta treba da želi. Ja sam sigurna, on nekako je, čini mi se, mogli bi već sad reći kao pa Ljuba Bandić, pa on je već sad bard. Ali zaista to mislim. On je jedan iz svoje generacije, ali nije to samo njegova generacija, ta sad naša generacija. To obuhvata jedan period od, boga mi, deceniju i po. Nema tu velike razlike, 30, 40, 60. Tu su, ali ta nekad nazovimo je srednja generacija. On je sad toliko postojan i utemeljen. Ja mu samo želim da traje što duže, da sanja i da te snove kroz posao ostvaruje. Što se tiče posla, a u životu stvarno nek mu bude onako kako on najviše želi. I da mu se zapravo, eto, želimo snove i želimo ostvarenje tih snova i u životu i u poslu. Lepo, lepo, lepo. Pa vidim ja, bio je toliko nestrpljiv da sazna ko će to doći u studiju. Sad su mi u švingernici rekli, izgleda da je, ipak ne zna ko je. Ne zna. Od tih koje ste pretpostavljali, rekli ste imam neki uži krug. Nina koja se javila linkom. Mislio sam da je ona, pa kad se javila, provalio sam da nije. Držao sam se, ne znam zašto, nisi mi pala na pamet uopšte. Što je divno, da. A držao sam se nešto svoje klase i što ti kažeš svoje generacije. Mislio sam da će Vesna. Vesna mene jako i volimo generalno i mislio sam da će ona. Pala mi i Marija Milenković na pamet, profesorka. Jer smo, pogotovo kad ste me pitali, često pominjete Vladu Jeftovića, rekao, a Marija je tamo sigurno. Ali ti mi nisi, iskreno nisi mi pala pamet. Ispade da te ja ipak više volim od svih njih. To je tačno, ali još mali je, mlad je, ne treba da si vaš. Vremena da naučim. Da prođe neko vreme da odstojimo. Moram da vam ispričam ovo, ne znam da li imamo vremena. Recite, evo, pred kraj smo emisije, ali slobodno. Šta me briga, ja sam već sad, ko domaći ovde. To mi je drago. Primamo mi nagradu u Šapcu. Ko je prvi išao? Ti si prvi išao. Jagodina. Da, primamo Jagodinu, oboje smo dobili po Ćurana i ona ne može da ide, ima predstavu, ja idem da po... Čekam je posle njene predstave u Narodnom u bifeu sa Ćuranom. Dobijemo nagradu u Šapcu, ja igram u Zvezdari predstavu, eto nje iz Šapca dolazi u Zvezdaru, donosim mi predstavu. Mislim, da bi vam manje objašnjavali neki svoje odnosi. Ja nisam bio viđen za tog Vratila. Ja sam trebao nešto drugo da igram, a kolega koji je bio viđen za Vratila je radio nešto u Crnoj Gori dole, pa su ga čekali. I kao, ajde ti, pošto ima koreografije, a znaš ulogu, igrao si na akademiji, u studentskoj predstavi, kao je podstavi ti sa baletom. Ja postavio, tamo počeo tog Vratila malo da pravim. Dođe reditelj, kaže, vidi, utorak dolazi ovaj drugi glumac, vraćaš se na svoju malu ulogu, a njemu pokaži ove koreografije. Nela, Boris, Nataša, kaže, ne, ne. I njemu organizujete monodramu ako hoćete. Mali je napravio ulogu, nema smisla. I cijel ansambl stane iza mene. Zato kažem, kako počneš gornji red, tako je dno stranice uslovljeno. Možda posle tog poštenja, poverenja koje sam od njih dobio, možda ja danas ne bi ovo sve umeo. Koliko je to važno zapravo? Koliko je to stvarno? Da, kako da ne, kako da ne. Imati taj vetar u leđa, a ne kamen spoticanja, kako često, nažalost, ume da bude. A hoće ko starija sestra da me preko sale pogleda i da mi to, alo. I ja sam iz fuzona, da, mlađi brat, sve u redu. Primio k znanju, dobro. Poverenje, dobro ste rekli. Poverenje, to je to. Evo za samo kraj emisije, Nela, prvo vas, dame imaju prednost, da kažemo gde sve možemo da vas gledamo i šta da očekujemo u nekom budućem periodu. Ima puno predstava, pre svega u Narodnom pozorištu, naravno. Jeste, od Špijuna, evo nešto novije, Sitnice koje život znače, koje su sad u oktobru izašle, deca, predstava deca na velikoj sceni, Narodnog pozorišta, Ožalošćena porodica, Mali bračni zločini koji se igraju 12 godina, evo to mi je sad najdugovečnija predstava. Neki sa srećom da bude još, naravno. Hvala, U Zvezdari, Sportsko srce. Ima nešto će sad već od aprila da krene da se radi novo u Narodnom, ali o tom potom da ne najavljujem, bojim se uvek da najavim, ne znam da li je Narodno već objavilo ili nije, sa Jagošem Markovićem.
Ima planova i nekih snimanja. Kad se desi, onda treba o tome pričati zapravo. Naravno. A do tada puno predstava. Odlično. Dobrodošli u Narodno pozorište. Naravno. I gledajte Balkanskog špijuna u Narodnom pozorištu. Apsolutno, to je iz prve ruke. Ljubo, šta od vas možemo da očekujemo? Kažete, idete sa snimanja na snimanje, posao nestaje. Nisu još počela ta dva projekta da se preklapaju. Za sad idem Banja Luka, Koža. Se radi kao treći deo te trilogije Pejakovićeve, fantastične, potpuno. Treba završim film ovde sa Milinkovićem, tu imam još par dana. Dobio sam neki zanimljiv tekst ovde za vaš komšiluk za Atelje 212. Radujem se, odavno nisam u Atelje uradio. Milica Kralj, trebalo bi Uroš Ekoljović i ja da igramo. Dva lica je, vrlo je zanimljivo. Taj neki projekat veliki o kome ne smijem da govorim ništa je u probama smo, u izgradnji je to sve. Jugoslovensko-dramsko Pučina, Čudo u Šarganu, Šopalovići, Narodno, Balkanski špijun, Derviš i smrt, Zvezdara teatar, Klaustrofobična komedija i ovo privatno Čorba od kanarinca, Eling. Ma, nemojte frižider da otvarate, možda ću da iskočim. Kao deco, nemojte se baviti glumom, šalim se, naravno. Šalim se, naravno, treba ako to zaista želite. Ovo je poziv. To je poziv. Kogod je spreman da u ovome nađe sve ono što zapostavlja baveći se ovime, može ovim da se i može da traje. Ali ako misli da će ovim da bude zvezda i na klik da dobije, da bude Bruce Willis i to... To ne može. Mislim, može, otvori Instagram profil, pa ćeš biti poznat. Da, tako je, upravo to. Hoće ti ići na fest, sad mi je sinulo i to da vas pitam, to će nam biti aktualno u ovom predstojećem periodu i da li uopšte negujete tu tradiciju? Nisam sigurna da od 15 predstava da ću stići. Tako da, obično se raspitam šta je bilo dobro, pa onda u kućnom bioskopu gledam. Nažalost, naravno da je lepo ići i vidim, bit će i nekih divnih gostiju i veliko platno, ali... Mi često nismo u mogućnosti da odemo od zauzeća. Ja ću imam Banja Luku sad dva dana, pa iz Banja Luke za Tivat, pa se vraćam u Beograd, pa idem za Novu Varoš, pa iz Nove Varoš opet za Banja Luku. I taman na fest onda da odeš. I taman na fest da odemo. Još samo to. Eto, toliko su zauzeti da ih moram pustiti da idu. Mnogo vam hvala, Nela. Hvala najlepše što ste izdvojili vreme. Ošli. Mnogo mi je drago, a verujem da će biti prilike i da vas ovako ugostim ovde, pa na tenane da sve prođemo. Polako, da još par puta budem gost iznenađenja. Neka, neka. Bili ste da vi ste. Da podmirim sve. Pazi, s Natašom nisam mogla, ali sam organizovala sve telefone. Boga mi, bili ste... Ja sam se s njom toliko puta čula, a nismo se srele nikad. Tako je. Možda da imaš sobstveni segment koji vodiš. Ti imaš svog gosta. Da, da. Ona žena ima gosta, sad ti imaš 20 minuta nekog svog gosta. Hvala vam mnogo. Nema na čemu. Hvala najlepše. Ljubo, hvala vama na ovoj priči. Već imamo komentari iz režije da je bila sjajna emisija. Hvala, hvala. Tako da mnogo mi znači. Vidimo se ponovo. Biće prilike. Vama hvala što ste bili uz još jedno sceniranje. Vidimo se i sledeće nedelje o 20 časova. Doviđenje, prijetno.